Novi štrajk. Radnici Trudbenik gradnje blokirali su ulaz u fabriku. Oni neće da uklone mašine sa ulaza ni po cenu krivičnih prijava. 140 radnika traži raskid ugovora o prodaji Trudbenika kojeg je prošle godine kupila Montera. Vlasnik fabrike tvrdi da će plate radnicima biti isplaćene do kraja avgusta i da nema razloga za raskid kupoprodajnog ugovora. Radnici su znali šta će poslodavca najviše boleti. Blokirali su kapiju i naručeni blokovi za izvoz ne mogu iz fabričkog kruga. Štrajkači tvrde da je vlasnik Trudbenika kompanija Montera podelila 60 otkaza bez pravnog osnova, kao i da prodaje imovinu Trudbenika, čime se umanjuje vrednost firme. Naša sredstva koja bi mogla da se poprave, da se stave u neku funkciju, prodaju se firmi Montera, pa opet to ide u neki krug začarani koji mi ne možemo da proniknemo. Ali znamo da ostajemo bez sredstava, a ostajanjem bez sredstava ostajemo i bez prava na rad. Menadžment Montere pozvao je policiju, ali ni pretnje krivičnim prijavama nisu obeshrabrile radnike. Predstavnik za štampu Montere kaže da radnici nemaju razlog za ovakvo ponašanje, jer im plate kasne samo jedan mesec i to u situaciji kada Montera ne može da naplati milionska potraživanja za već izvedene radove. Možemo reći da su to ljudi iz Trudbenika koji su navikli na neka prošla vremena kada je tako nešto, možemo slobodno reći, bilo tolerisano. Međutim, ovo je sada privatna firma i s obzirom na to da je ekonomska kriza, zadatak svih zaposlenih je da maksimalno doprinose i da prosto pomognu poslodavcu, znači da zajednički izgradimo jednu dobru poziciju na tržištu. Svakako štrajk u ovom trenutku nije rešenje za tako nešto. U Monteri tvrde da imaju pravo da prebacuju radnike iz Trudbenika u matičnu firmu, protiv čega su se sindikati i bunili. Ukoliko se uskoro ne nađe rešenje za probleme koje postoje između Montere i Trudbenika, preduzeće koje je nekada zapošljavalo 8000 ljudi i izgradilo takve objekte kao što su Beogradski sajam ili Hram Svetog Save, moglo bi da ode u stečaj. Petar Gajić, Fox Televizija.